šta on radi, njegovi kumovi u McLarenu, nadrogirani, našmrkani, pogledajte, pitajte te Kokeze u Majamiju, Srbi koji žive u Majamiju kažu da viđaju Kokezu u Majamiju, Kokeza je upražnjava određene manekenke u Majamiju i druge blagodeti ovozemaljskog života, a niko da mu postavi pitanje šta je s onim parama za koje je sam Aleksandar Vučić u svojim tabloidima i naslovnim stranama rekao da su pokradeni iz uprave carine, a pogledajte Milovana Brkića u kakvom je stanju, gde je, šta mu se dešava sa životom, šta mu se dešava sa listom koji predstavlja njegov život i krunu njegove karijere. Dakle, sve je sračunato na potpuno finansijsko, ekonomsko, psihičko, fizičko, zdravstveno uništavanje jednog čoveka da bi neko 17. decembra mogao da sprovede izbore. Ja mislim 13. decembra ističe rok od 3 meseca za ove mere kućnog pritvora. Ja